Ljudi, konačno, konačno kamera i to je Nađina. Znači, jedva smo čekali. Jedini problem je sad što ja ne mogu da se šetam ovako i da do kuće idem držeći kameru ovako da mi je neko otme, jer tu gde mi živimo, šalim se u samom Parizu, ljudi su strašni, znači bukvalno biti i telefon u ulici oteli, niko ništa ne bi uradio. Tako da, nemaju kese. Imaju samo one ogromne, najveće kese, one cegire, bukvalno, tako da imam ideju. Ljudi, ja ću lepo u ovo da ubijem. Aparat, kao poklon. Drugo sam počela sam da sečem, a ono se cepa. Nebitno je kako ću da gupam. Paket spakovan za minut. Recite kakav sam pro. Zdravo! I evo Nađa je stigla, ljudi. Tu sam, preživjela sam. A vi ne zaboravite da lajkujete ovaj video i učestvujete u Pogodi poznatu ličnost igri. Naša draga poznata ličnost ovoga puta je... Muško! Ljudi moji, evo nas odjednom u gradu, sve i svašta se izdešavalo, a to ćemo tek da vam pričamo. Ovo će biti takav story time. A toliko zanimljivo pod navodnicima, to su maramice. Sad nam je ono smiješno. Sad je smiješno, ali nije bilo uopšte. Je prošla kroz ovo, baš je bilo lepo nekako. Kršta je zgadlja, kupi sa tri po jednom kupu. Ajmo, spavanje do kuće, Banji, Badi. Kao što ste primetili, došli smo kući, ali pre nego što mi ispričimo šta se sve dogodilo, prvo ćemo konačno, posle ne znam koliko sati od kad sam ja uzela kameru iz prodavnice, otvoriti kameru. Da, izvoli. Kako nam je, izvini, kako nam je nedostajalo. Mnogo nam je nedostajalo. Jedan veliki lajk ako je i vama nedostajala kamera. A realno mislim da je svima. Da, ali bukvalno svima. Ajde, Nađa, vidi kako ste lepo upakovali, tako mi dođe da otvorim. Šta stavljaš maske? Ti si upakovala? Da, ja sam upakovala. Ne veruješ mi? Ne. Ljudi, ona mi ne veruje. Kad budeš videla video, poverovat ćeš. Kako je drugi mogao ovako lepo da upakuje? Vidi. Niko, osim tebe. Kao što znate, prošlu kameru smo izgubile. Nažalost, to je prvu našu takvu kameru. Smo. Smo. Ajde polako otvari, nemoj da je treskaš tako. Piše lomljivo. Drugi hint, osoba iz Srbije. Ima, da vidim. Oh my god. Čekaj da vidim. Kako izgleda lepa i nova. Da. Ojoj. Nije izguljena kao stara. Daj mi jednu karticu, izvadi dok je ovdje mesto. Ajde. Mnogo smo srećne, ljudi, jedva čekamo da je upaljeno. Kako se obrao ovo otvara? Na pogrešnu stranu stavila, kakva sam čurka. Šta si na pogrešnu stranu stavila? Ooo, brava kartica, kodno su upakovali, ne znam šta. To mi youtuberi se radujemo za ovako neke stvari. A ti? Ajde sad, radovanje! Otvarila mi je 5 godina i na kraju mi je nije ni otvorila. Gledaj, si čula, a set a date, koji je datum? Koji je datum danas? Prošlo 12. Bože, 2017 mi piše. Jujujuju. Trenutno je datum 19. oktober. Gledajte onaj haos. To su sve tvoje stvari. Ne. Anđela, nijedna moja, ne mi je sve moja spakovala. Ja sam ti spakovala. Nemo da lažiš. Ono što je sve bilo po krevetu sam ja stavila u armar. Ne, zakuni se! Ok, jutro može. Kako mi je ispravljalo ogledalo. Oh my god, fuj. O dragi, o bože mi. Inače, on je pevač. Ćao! Krenem ovako. Ćao, jedan zajednički snimak. Ćao!
poljubac. Like za novu kameru. Kao super ovo napravio. Nemoj biti dosadno. Spali. Znači, uvijek se tako čuo, osim tog malog zvukaća. A, eto. I nije nam se čuo sve ovo što je kad klikćemo. Snimak za nove kamere. Ovo od kad nisam držala. E, uskoro stiže i moja, sam da znate. Ovo će Nađa da nosi za Nircu. Pogledajte gdje mi držimo kompjuter. Ovo je Nađin. Tako da nam bude pri ruci u krevetu, u fioku, gdje nam stoji veš. Evo ga, ne znam, ovaj hard disk, šta će ovdje, kad ovdje sve stoji za YouTube, a nebitno. Pa zato što mi to tako kao stočić. Inače, na ovom hard disku se nalaze posljednji snimci sa naše stare kamere. Tome se ne sjećam da sam vam ikada pričala, ali s obzirom da je naša stara kamera zadnjih dana baš onako zezala i nije dobro radila jer smo imali više od 3 godine, svemu što imate dođe kraj, znači rok trajanja istekne, tako da je baš zafrkavala, gasila se i sve. I ja sam bila te neke zadnje snimke prebacila na kompjuter, tad smo još bile na moru, to jest na hard disk. I kad smo izgubili kameru, na toj kartici nije bilo ništa jer je bila prazna i ispražnjena. Tako da mogu da vam pokažem posljednje snimke sve kamere. Taj pevač ima 32 godine, trenutno. Evo ljudi, konačno smo se spakovali. Da vam kažem da su ovo samo moji i Marine stvari, a da idu još Nađa i Marine. Vidite kako sedim. Ljudi, evo sam nam koferi, to nije sve. Pokažite kako ste Twins postavili, ova si napisala Twins. Da otkrijemo jednu tajnu, u autobusu smo sedeli smo u tuđe mesta kako bismo bili svi zajedno. Jedemo! Mnogo smo pogledali. Pogledajte, prsno je sos, ona se... liže. Vidite dakle ćemo. Kada nemate odakle da pijete kafu, koristite ovo što imate. Hvala sam da mi ovo nagađa. Pogledaj mene! Bio je u vezi sa pevačicom. Gdje idemo, Maraja? Čekaj, kako nešto grčka slova? Wow, našli smo Božu koja nam se sviđa. Ovo je lepo, pogledaj. Wow! More! Evo, mažemo se prvo. Kupila sam ovu glupu za telefon. Vidio neko nekad nešto lepše. Ljudi, vidite vi ovaj sos. Šta jedeš? Pravimo doručak, jedemo paradajz, paštetu, kobasicu. Pogledaj, presvuka se. Mislim da bi sada bilo vrijeme da vam ispričam šta nam se to još danas dogodilo i nije nimalo prijatno. Baš smo se onako bili uplašili mnogo. Mama, nova kamera! Da se sećaš? Isto je kao stara, samo je nova. Evo su kuće, na zdravlje! Baterija na ove kamere će uskoro... Koliko sam pomenula da će baterija na kameri da se isprazni, tako se kamera ispraznila, to je baterija. To je zato što je nova i još uvijek nije do sad nijednom stavljena na punjač. Šta radimo? Možda bih mogla da vam kažem još jedan hint, a to je taj da je ova poznata ličnost učestvovala na Euroviziji. Ovo je moja prva buba koja je sinoć mene prepala. To je prva prepala, zato što sam sedela u sobi za kompjuterom kod tate. Samo sam pogledala u levo i vrata su bila otvorena. Videla sam njega i on je bukvalno samo hodao i bum, pa udario glavu i izvrnuo se na leđa. Ja sam sadno setila trenutka kad su mi mama i tata pričali da se on bio zadavio i da se izvrnuo i opustio. I vrisnula sam, tata! I on je došao i nismo znali šta mu. I onda smo mislili da mu je pao šećer, kao što pada baby šećer. I otišli smo dali mu med, nju nikako da se oporavi, samo pada te tura se, ne znamo šta mu je, ne znamo ništa bukvalno. I baby laje. I dođe i... Čujete, sad malo kašlja, ali proći će ga. I dođe i baby i samo i ona krene se klize, da se te tura. Mi gledamo šta im je, ne možemo da veramo, ne znamo gdje je vadi. Ali bolje mu je. Uglavnom, tražili smo Badija i vidjeli smo ga da se otišao u sobu gdje spavaju na krevet i vidjela sam pored njega onu tablu lekova.
praznu i skroz izgriženu i bili su u pitanju bensedini. I ja sam odmah vrisnula i rekla, tati, inače mama i Anđela nisu bile, to bile su u prodavnici. I mi smo se pripali zato što smo uhvatili baby bungee koji su tako bili opušteni, kao nadrogirani. I stavili ih jedne pored drugog ovako i samo pali. I to je bilo nešto najgore što sam ja videla u mom životu. I odmah smo zvali mama i Anđela da dođu iste sekunde kući da možemo da ih vodimo u hitnu. Odveli smo ih u hitnu, tamo su... Jer je bila noć, nega veterinari. Pa i onda smo ih... servis. Jeste. I tamo su nas i oni malo isprepadali, oni se malo uplašili. I mi dok smo putali nismo im dali da zaspa. Oni su toliko hteli da spavaju, a mi smo mislili da ne smeju. I svašta nešto se desilo i uglavnom dali su nam neki lek za njih, mogli su da idu na sisteme, ali nisu, zato što nije bilo previše lekova u toj tableti. Bilo je samo tri. Da, tako da nije bilo toliko opasno, mogla da bude tri put gore i sve je sad okej. Okay. Evo ga Banji, evo i baby. Baby, kaži sljedeći hint. Jel da je sljedeći hint da ta naša poznata ličnost je učestvovala u Zvezdama Granda, da. Da, kao što vidite... Sad su okej, okay, ali možete da zamislite Banđa koji se popne na dve noge i samo padne. Znači, ovo se desilo potpuno slučajno. Ne pitajte koliko nam je žao bilo, koliko smo se iznervirali. Mislim, to svako može da se desi. Badi, kao što znate, nikad ne bi to uzeo pojel. Oni su uzeli. Evo da opet kija. Pazite šta gde stavljate. Znači, kuce su opasne, one mogu da uzmu. Iako mislite da neće nešto, znači, on je radoznao samo nešto gricka i nije ni znao verovatno šta je to. I posljednji hint jeste da ova osoba ima plavu kosu. A vama ako se svidio ovaj video, dobili smo novu kameru što je jako lepa vest. Nažalost, bilo ovo sa kucama, ali hvala Bogu sad je sve okej. I treća stvar, vidjeli smo kako su to izgledali posljednji snimci s naše stare kamere. Tako da, ako vam se ovaj video svidio, obavezno lajkujte, komentarišite i prijatite se na naš kanal. Molim vas i vidimo se.